zimskom periodu, kada je poslova na polju bilo mnogo manje, žene su se skupljale u domaćinstvima, plele, vezle, pevale pesme i na taj način čuvale narodnu tradiciju. Danas se još poneko bavi izradom domaćih radinosti. U potrazi za njima, evo nas u Aleksincu. Građana Radinost, kad je nastalo i kojemu je svrha? Pa, Udruženje Građana Radinost nastalo je 2005. godine na inicijativu pojedinih naših građana koji su se bavili kulturnim stvaralaštvom i videli su da naše žene i dalje imaju te lepe vezove i nisu zaboravili da da heklaju i onda su rešili da ne bi odumrla ta naša tradicija, da osnuju udruženje. A koji su to zanati koji su se ovde najviše vezivali za te zimske dane kada se žene skupljaju i rade, recimo? Pa to su pletenje vunenih čarapa, prsluka, šalova, kape za decu, neko ko ne zna da plete, on hekla lepe biljiće za stolove, šustiklice. Mada u našem udruženju sve članice skoro znaju sve zanate, zato što nauče jedne od druge, ona što zna da plete, ona pokaže ovoj što ne zna da plete, ali zna da hekla, pa ova druga njoj pokaže suprotan rad. Koliko se mladi ljudi interesuju za učenje novih tih nekih, novih starih veština i zanata? Pa, mi imamo u našem udruženju curu koja ima 25 godina. Znači, naše udruženje je od 2008. se usredsredilo ne samo to što vidite da na očuvanju, nego da mlade približimo, da ih dovedemo na neki način, bilo kako, da spojimo mladost i tradiciju. Pa smo se dosetili da organizujemo modne revije, da odradimo haljine i da na manifestaciji na Morava Stara prikažemo to što radimo. Mada naše udruženje ima svoju manifestaciju Vredne ruke, koja se održava 5. juna na dan opštine i ona je prerasla u međunarodni karakter, zato što imamo goste iz Makedonije, imamo goste iz Bugarske, imamo goste iz Bileće. I koliko vam treba vremena da recimo jedan par čarapa spletete? Pa da vam kažem, još meni za dva dana. Dva dana? Dva dana. Da, dva dana je spremljeno doručak, ručak i eto, kad sedne toliko lepo doručak. I baš mi je drago i eto, počinjem doručak. A ko je vas učio da pletete? Pa, daj! Je li to dobar način da se prekrati vreme u toku dana, kad ste nervozni? Pa, Boga mi jeste. Ja to toliko volim, baš mi je drago kad uzmem da pletem. Ili da vezem, ja i vezem i kući, vezem. Ali, ja barem od suze, barem od mora. Ja se učim da vezem. Učim se zato što mi dali šampano. I onda po tome. Da ne bi nešto zabrljala. Ali ja mislim da mi je lepo. Bordo, ne vidi se da sinem neke bordo. Ali, ću da naučim. Jel se ubodete ponekad? Pa mnogo je debela igla. Ovo je ono što se nosi. Znaš, starije žene nosi na obramka. To mladi o sebi. I na obramku su zakačene žene pršove. Kažu da mi nije loše. Užavu je sve lepše i lakše. I koliko ubode napraviti u tu jednu kockicu? Pa nemam takvu memoriju da mogu da brojim i da zapamtim. Onda ide kecelja. Ispod kecelja ide suknja. Su ranije žene nosile one dugačke suknje, znaš. Ovo ti je obramka.
ovde nosi dve kotarice. Oj, livado, rosna travo, jamore, ko po tebi čuva stado, zlato moje. Ko po tebi čuva stado, zlato moje. Ja sam mnogo snimanje, ja sam jedan od snivača. A imali smo trojicu, imali smo jednog starijeg od mene, ali ne može više da radi i on je radio na razvojčaku dušnom. Što je veoma interesantno i što je bilo interesantno za bilo koje tipu novinara koja dođe ili koja ga vidi negde ovaj, na izložbu. Ja imam sklonosti malo više prema obradi drveta, prema ovaj, tom crtanju, inače to se rutičnih radova tiče, heklan je ovo. Znači, i kleten, i heklan, i bezen, i sve, sve radi. Nema sad specijalno samo to, ali ovi veliki, to su mi specijalnosti. Vi morate znači, šemu da, na, da prv, morate šemu. Da nacrtate šemu, da se traka šije i da se maštom posle ispunjavaju ovi delovi. Zato je to dugo neotkriven rad. I zato je taj rad mnogo vredan, jedan gram, jedan euro. Mm-hmm. Jer da ovo uradim, meni je trebalo 6 meseci. To sam baš htio da vas pitam. 6 meseci da ovo uradim. I to što ja relativno brzo radim. Heraklit rekao da sve teče i da se sve menja. Nešto ipak, zahvaljujući vrednim ljudima, uspeva da odoli brzim promenama. Pa vazduh onda zamiriše na uspomene i na narodnu tradiciju.